Ja mislim da postoji privid slobode. Da se sve pretvorilo u jedan privid slobode koji odgovara i jednima i drugima, kako bi narod imao s čime da se zanima. Zatrpani smo konstantno nekim informacijama, nekakvim porukama koje u sebi nose gomilu straha. Nekako, znaš, manipuliše se narodom. Ljudi zapravo ne znaju šta je prava sloboda medijska. Nisam ni ja čak svestan bio dok nisam otišao pre 2 godine sa televizije na kojoj sam radio. Zapravo, postoje određene emisije koje deluju i ostavljaju utisak u Srbiji da postoji sloboda izražavanja i da oni mogu da kažu šta god žele. Ali zapravo, mislim da je i to ograničeno do jedne mere. Ja sam platio baš skupo svoju slobodu, odnosno, pa i svoj lični integritet, braneći i profesiju i sebe. Veoma sam skupo platio. Ne mogu reći da se kajem, ali ne mogu reći da sam nešto posebno zadovoljan potezima koje sam ja napravio. Očigledno je da te, ne život, nego život u Srbiji zapravo, odnosno, taj naš pogled na medije, sliku, na slobodu izražavanja, na običnog malog čoveka, uči da treba da pogneš glavu, da saviješ kičmu i da ćutiš, gledaš tvoja posla i da se mnogo ne mešaš, znaš, kao, kad vidiš neku nepravdu, kreni glavu na drugu stranu, kao, to je naš poruka cele te priče. Od kad sam otišao sa Nova S, ja sam potpuno poništen i izignorisan. E sad, ta popularna kultura poništavanja koja je došla sa Zapada, u stvari nije došla sa Zapada, zapravo to je nešto što postoji odavno, još iz starih, prastarih vremena, samo smo mi to lepo iskoristili da možemo da poništavamo ljude koji se ne slažu sa našim mišljenjem, čije se mišljenje ne poklapa sa većinom koje je neko odredio, nije ni bitno. Ja sam nakon cijele ove priče sa televizijom i zbog toga što nisam uspeo da nađem, što nikom ne trebam na radiju, pokrenuo podcast. Ali u Srbiji vlada to mišljenje, podcast koji se zove Lobotomija. Dovodio sam, naravno, ljude s kojima sam ja jako blizak, dovodim ih u svoj dom, ne zovem svakoga, nije mi cilj da pošto poto dovedem bilo koga, pa da kao pravimo toga, ne znam ja, neki cirkus, nego želim da čujem pametne, divne ljude, koje ja ujedno još i pomalo poznajem. Ima neki koji nisam i poznavao, koje sam prvi put tada video. Želao sam to, a onda sam video da postoji gomila takvih podcasta, a u Srbiji vlada mišljenje da sve treba da postoji jedno, komada jedan. Znači, jedan podcast, jedan voditelj, jedan pastir koji nas vodi na poljanu gde ćemo da pasemo travu kao ovce. Znaš, sve je jedno. Znaš, kao da ne postoji mogućnost izbora. Zar nije ta različitost i mogućnost izbora ono što je najlepše u čitavoj priči?